Rađeno je jedno veliko istraživanje naučno u Australiji da, sa hranom, da se ustanovi veza između hrane i osjećanja. Do sada, kad vi pitaš ljude da li hrana utiče na zdravlje, rekli bi dobro da, ili utiče na misli, a da li utiče na osjećanja, ja mislim da 99% bi ljudi rekli ne. Međutim, utiče i te kako. I pogotovo što se u crevima našim, a ne samo u mozgu, u crevima se 70% luči endorfina, dopamina, serotonina, to su hormoni sreće. Prema tome, kad jedete đubre, naravno da ste u depresiji i naravno da vam je đubre u glavi i naravno da ste puni otrova, da ste otrovani, da se osjećate grozno i tako dalje. Ja sam nekad bila sklona i kao svi ljudi, da kažemo, koji su na klasičnoj ishrani i depresijama i da mi je loš dan i da ono menjam raspoloženja. Sve je to prestalo pre 14 godina kad sam prešla na živu biljnu hranu. Verujem, ja i dalje imam probleme, kao svi ljudi, i čak vrlo velike probleme, ali imam neverovatnu lakoću rešavanja i ne nerviram se. To mene zaprepastilo. Evo, čak mogu da ti kažem razliku, evo, kada mi je mama umrla, znači, volila sam podjednako i mamu i tatu, da se razumemo. Kad mi je mama umrla, ja stala da umrem za njom i sebi sam napravila rak. I to je tad bio početak nekog novog. Sad kada mi je tata umro, ja imam samo radost u srcu na sećanje kako smo imali lepe neke trenutke i tako dalje. Znači, nema onog kenkavog malog deteta koje grebe, ono, voli me, jadan ja, ja kalimero, psihologija. Što 90% ljudi tako, tako je, radi. Tako je. Tako da, dobro, nije to samo ishrana, to je i rad na sebi, okej, na osjećanjima i na svemu tome, ali mislim da je to uvelo jedno u drugo. Znači, prosto biljke daju, naročito žive biljke, one ti da, one imaju inteligenciju, one ti prenose neke poruke koje primećujem da svi mi koji smo na sirovoj hrani imamo istovetne želje. Iako smo na različitim stranama sveta i različito smo i porekla i kulture, svi hoćemo da idemo bosi, da se valjda pusti koren pred nama. Da se primi. Sunce, znači, ja sam bila ovako prema suncu, odem 3 meseca na more, ne sunčam se uopšte ko vampir, samo ono noću izlazi, već kako to biva. Ono, izgorim zadnju nedelju da se ne kaže da nisam bila na moru. Ovaj, dok sada, ono, ko u ovome Čudo u Milanu filmu, kako vidim sunce, znači, idem valjda da radim fotosintezu, pretpostavljam. Tako da, ta želja za prirodom je mnogo veća nego što je bila ranije. I mislim da je direktno uslovljena sa tim, a onda se otvara i polje ekologije, znači ne možeš više da staviš ni đubre na kožu, ne mogu zapravo ništa da stavim na kožu što ja ne jedem. Znači, ako mi ovaj daš kremu i da je probam, da je, ne mora bude ukusna, bitno da je jestiva. Dakle, Maju, kod vas đubre samo u kanti za đubre. Pa ni toga nema, ja sad idem ka tome da živim sa zero waste, sa nula otpada, to je neverovatan poduhvat u zemlji koja ništa ne reciklira i koja je sve neorganizovano po tom pitanju, što znači da mora čovek sam da bude, a to je zapravo kad se oslobodiš ambalaže, to je već 90%. Znači, nema kesa, nema plastike. Ono što uđe u kuću, ja pokušavam to da recikliram ili da pravim od toga, čuj, moderna umetnost je reciklaža đubreta, znači da heklam kese, da ih pravim u trake, pa da heklam, ne znam, ove tepihe, torbe, bla, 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 flaše da bojim, slikam po njima, da to budu ukras i tako. Tako da, zaista nemam, pošto ova hrana kako se ne kuva, znači ono što je otpad, to su, ne znam, peteljke, ovo, ono, to ide u zemlju, znači pogotovo kad sam u babama, ide u kompost, tako da se trudim, eto, da živim sa zero waste. Ostaje hartija, ali onda time palim vatru, ložim ovaj u babama, tako da i to ima upotrebnu vrednost, ili pravim origami, ili pravim, ne znam ja šta pravim. Čitav jedan stil života. Pa da, i to je zapravo jedna, ono, osvešćena igra od jutra do mraka,
gde morate budete da ne radite mehanički. Znači mi radimo, da ja mislim da smo mi svesni možda 5% tokom dana, da 95% radimo nesvesno mehanički stvari. To naročito primećujete u vožnji kad odjednom ste na drugom kraju grada, ne znate kako ste došli dotle, misli vas svuda negde, a zapravo idete mehanički. E, kada ste osvešćeni, onda vodite računa i kako dišete, to je tek pitanje za sebe. O svemu, o svakom detalju, znači razmišljate, više nema onog da ste ravnodušni, da se baca, da toliko bacamo, mi smo napravili planine i planine đubreta, mi smo izmenili ovaj prirodnu, kako da kažem, reljef. Izgled, reljef tako je planete, da ne kažem da se na dnu okeana Atlantskog nalazi ostrvo veličine Velike Britanije od mobilnih telefona. Gde sada i ribe menjaju pol i gde mlađ ne jede više fitoplankton nego gricka, naročito onaj fajber, ona plastika koja to leti u vazduhu. Slamke su najopasnija stvar na planeti Zemlji za okean. Tako zašto? Da, zato što su nerazgradive i lako uđu, znači da vidite koliko je kornjača sirotih stradalo od tih slamki, jer to se baca u more. Tako da, sad sam nabavila neke bambuse, ne, da imam da nije slamka, znači, duša me boli kad uđem u kafić i vidim one šarene slamke, onda kad se setim, Bože, toliko sam kupovala toga za decu i sve, sad vidim, ima na YouTube-u raznih stvari kako se pletu mreže od toga, kako se prave korpe, tako da ima puno radinosti koja može da se uradi od toga što bi inače završilo u đubretu. Moramo postanemo svesni toga, ne može više dokle, mislim, poješćemo sami sebe. Ja mora nešto da nam se desi, da bismo se osvestili? Pa vidi, već se desilo. Desili su se požari u Sibiru, desili su se požari u Amazoniji. Svetska organizacija za zaštitu planete je prvi put da sam čula zvanično rekla da su uzrok tim požarima zapravo stoka, krave, zato što se krči zemlja da bi Amazonija da bi mogla da se, jel ima 4 milijarde krava na ovom svetu, to nije predviđeno uopšte Božijom zamisli da ima 4 milijarde krava koje imaju taj zapaljivi gas metan u crevima i kada pusti gas 4 milijarde krava na ovoj planeti, ošteti se ozonski omotač više nego od svih izduvnih gasova automobila zajedno. I oni su dali poruku posle tih požara, prestanite da jedete krave. Znači, to je neverovatna poruka, bila nisam mogla da verujem. Naravno, to se pustilo jedan puta na Radio Beogradu u 4 ujutru kad niko ne sluša. Znači, to je to i od onda niko ništa ne govori. U to stigla korona, zamenila sve. Tako da više ta ekologija je postala, znači, nešto još uvek daleko od nas. Svi napadamo automobila, eto ovaj podatak. To je mali detalj samo. Pazite, ovo do ovog zagrevanja, ima jedna knjiga, kad se digne bukvalno ono jedan stepen, dva stepena, uopšte ne pričamo ono o dramatičnom, nego generalno kad se digne. I kad se ja sam bila na Severnom polu i to je nešto najstrašnije što sam videla, bljuzgavicu, da se za nedelju dana otopilo 6 metara snega. I da više more nije zaleđeno. I da beli medvedi koji su zaštićeni, ko beli medvedi, ali nisu zaštićeni od smrti od gladi, umiru od gladi jer oni su čekali foke kroz zaleđeno ono, sada foke lepo plivaju, medvedi ne mogu da ih stignu i oni siroti umiru i bit će istrebljeni. Kao što će lavovi nestati do kraja ovog veka, neće više biti nijednog. Znači, puno životinja smo doveli do istrebljenja. I onda će se desiti to kad se otopi, znači podići će se mora za metar, jedan, dva metra, što znači će poplavljeno biti gomila. Na to je neko odavde rekao, mi nemamo more, kao šta nas briga. Pa znam, doći će 1 milijarda izbjeglica po celom svetu, negde moraju da se sklone, pa će doći i kod nas, jedino dižemo kineske zidove. Mislim, tako da nismo usamljeni, nismo zaštićeni, niti je to se nas ne tiče, tiče nas se. A pogotovo što smo još uvijek dumping zona gde prljave tehnologije dolaze tek sada, gde i dalje krčimo šumu. Ja gledam, moja stojnička šuma svake godine otmu malo od nova njiva, kukuruza, to je sve stočna hrana. Kukuruz više nije ljudska hrana, 99% se pravi za stoku. I sretnem šumare i kažem, kako ne sprečite, mislim, ono, golim telima stanite, ne dajte više, to je prašuma,
ta stojnička šuma, tu žive jeleni, sve to nema, to se polako sve pomera,